Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o modernizaciji vojske i o tome na čemu trenutno radi Ministarstvo odbrane. I moj gost večeras, ministar odbrane, gospodin Zoran Đorđević. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Evo ja odmah na početku, prosto da vratimo malo film tamo u 2000-te pa u periodu do 2012-te kada je prosto vojska nazadovala, da tako kažem, i kome je to bilo uopšte u interesu? Znači, tek 2012-te kada je ministar bio gospodin Aleksandar Vučić, stvari su se promenili, vi ste tada bili državni sekretar. Jeste, znači stanje od 2000-te do 2012-te godine mogu da kažem da nije uopšte bilo slučajno, verovatno je postojala neka namera. 2012. godine smo zatekli jedno katastrofalno stanje. Imali smo neku predikciju kako će to da izgleda i šta možemo da očekujemo, ali stanje u suštini bilo mnogo, mnogo gore. Te 2012. godine u septembru mesecu na promociji kadeta i naš predsednik vlade često to kaže, leto je samo jedan avion. To je, da kažem, bilo poražavajuće i sa druge strane jer je dovodilo u opasnu zemlju ne samo da nema ko da čuva, već da moramo da angažujemo neke druge zemlje da nam čuvaju naše nebo i time da dozvolimo da neka druga armija jednostavno leti nad nama i bude nama garant neke sigurnosti. S obzirom da znamo koje zemlje su nama u okruženju i koje bi mogle da čuvaju naše nebo, prost zaključak možete iz svega toga da izvučete. 2012. godine rezerve hrane nisu postojale, rezerve municije nisu postojale, rezerve goriva nisu postojale. Znači, radilo se na dnevnom nivou. Što se tiče uniformi, pola vojske je bilo u M93, pola ih je bilo u M10. Nisu bili svi sa novim čizmama. Stanje je bilo, onako da kažem, alarmantno i moralo je nešto da se uradi. Tada Aleksandar Vučić je nama u vojsci koji smo došli s njim naredio da probamo da napravimo jednu analizu, da vidimo šta je to zatečeno i kako i na koji način možemo da izvedemo vojsku na pravi put, odnosno da vojska bude ono za što treba da služi garant našim građanima za bezbednost. Napravili smo planove, ti planovi se sada obistinjuju i evo koliko je nama trebalo bezmalo nekih 4 godine rada i paralelno i vlade, potrebna je bila jaka ekonomija, evo sad prvi neki rezultati izlaze na videlo i vojska počinje da dobija svoje nekobiče. Praktično je reanimirana sada, da. Jeste vi zadovoljni trenutnim stanjem ili posto to uvek ima da se radi još? Vojnički nikad nećemo biti zadovoljni, uvek može da bude bolje i trudit ćemo se da bude bolje. Naravno, mi nismo ni 20% od onoga kako bi trebalo jednog dana sve to da izgleda i da ima neki svoj neki oblik, ali radimo na tome, plan postoji i vrlo brzo će vojska imati te neke obrise toga i snagu tu svoju. Ono što je bilo stvarno strašno su sve te fabrike namenske industrije koje su prosto uništavane decenijama unazad. Vi ste obišli, čini mi se juče, tako, fabriku Zastava oružja AD Kragujevac. I kakva je tamo situacija trenutno i šta ste dogovorili? Kakvi su zaključci sa sastanka? Fabrike su zatečene sve sa gubitkom. Nijedna od njih nije servirala sve ono što je trebalo prema državi. Ni poreze, ni doprinose, a i dugovale komunalnim preduzećima u svojim mestima. I tu smo pravili jednu potpunu reorganizaciju i uspeli smo da zaustavimo propadanje 31.12.2013. godine. Od tog trenutka sve fabrike namenske industrije postaju pozitivne. Napravili smo jedan presek, sad će biti konverzija društvenog kapitala u državni i anulirat ćemo sve te dugove koji postoje i sve fabrike danas posluju u plusu, sve prihoduju. 2012. godine naš izvoz je bio 153 miliona dolara. 2016. smo završili sa 486. Probat ćemo ove godine da podignemo do 20%, a u nekim narednim godinama zadatak nam je da bude to i da dostignemo 1 milijardu. Srpska namenska industrija je poznata, nju vole i cene u svetu i mi to treba da iskoristimo. Taj izvoz i profit od nje može da bude dodatni zamajac za našu privredu. A šta će se desiti sa domovima vojske, sa kasarnama, recimo po opštinama, po gradovima? Ima dosta tih domova vojske koji su prosto ostavljeni da propadaju. Sad, da li je to nadležnost lokalne samouprave ili Ministarstva odbrane? Sve je to u vlasništvu države i postoji jedan plan koji se kod nas zove master plan kako se otuđuju te nekretnine. Međutim, one su bile u funkciji, taj mehanizam se pokazao da je bio samo u funkciji možda atraktivnih lokacija, a da sve one druge su u stvari propadale i gubile na svoje vrednosti. Sada, mislim, vrlo brzo, možda neka sledeća vlada treba da donese revidiran taj master plan, to je mogućnost da lokalne samouprave na jedan bolji i za njih bezbolni način pribave te nekretnine, atraktivni. Podrazumevaće da,
kategorizacija se napravila po jačini opština, ali onako globalna ideja je da se da jedan grace period i posle toga da se oplaćuje u više godina nego sad. Da damo mogućnost lokalnim samoupravama da urade detaljni urbanistički plan, da stave u funkciju to zemljište, da ga animiraju, da probaju da prodaju, da probaju da prihoduju i onda da probaju državi toj svojci da vraćaju to što su u stvari se zadužile, odnosno po kojoj ceni su kupile. Tako da mislim da najveća šteta jeste što ti objekti tako i stoje, što se dezavujušu i propadaju, a korist je mogla da bude i za državu i za lokalnu samoupravu da je bila ustavljena u funkciju. Probat ćemo da to uradimo što pre i da na taj način i vojska pomogne lokalnu samoupravu da proba da napredu. Znači, ono što je bitno, neće im se menjati namena. One će i dalje biti domovi vojske. Ne, ne. Oni koji su master plan, oni će biti prodati, domovi vojske, kasarna, zemljište i tako dalje, i data lokalnim samoupravama ili kupcima da ih stave u funkciju onoga što oni misle da je najbolje. Znači, treba da budu u funkciji razvoja grada i privrede. Budžet Ministarstva odbrane je 59 milijardi, ako se ne varam, 2017. Da. I na što će biti ovako utrošen, kako će biti raspoređen? To je početan budžet koji smo dobili i svakako očekujemo dodatna sredstva u skladu sa mogućnostima države, a predsednik vlade je rekao da prvi rezultati, to smo imali sad jedan presek u prvom kvartalu, da rezultati su odlični i opet bolji od onoga što smo očekivali. Mi smo krenuli u modernizaciju, imamo neke kapitalne projekte, tako da će biti sigurno i nekih dodatnih sredstava. Budžet Ministarstva odbrane probamo iz godine u godinu da ga formiramo da bude školski, to jest da bude onako kako bi trebalo bude školski primer, to je 50, 30, 20, 50 za personalne, 30 za operativne, 20 za investicije. Prošlu godinu smo završili, prošla godina sa svim dodatnim sredstvima je završena vrlo blizu tog školskog modela. Znači ona je završena prošle godine 53, 30, 17. Vrlo blizu smo bili toga da imamo školski primer, ali napredom iz godinu u godinu i sigurno u jednom trenutku će i finansije biti potpuno uređene i u funkciji razvoja vojske. Vi imate apsolutnu podršku premijera, koliko sam primetila za sve što radite, što je jako bitno. Evo i sad ste pomenuli kada smo govorili o budžetu. Ja sam, naravno, deo tima Aleksandra Vučića i radim se ono što i vlada ima kao svoj zadatak i što je stavila pred sebe i obećala narodu. Što se tiče Ministarstva odbrane, obećali smo da ćemo imati čvrstu, modernu vojsku koja će moći da pruži garant i bezbednost svim svojim građanima, ali i budućim investitorima, jer jedino ako imamo bezbednu Srbiju, ona jeste pogodna i za investicije, ali s druge strane i pruža mogućnost građanima da žive u jednoj sigurnosti. To je zadatak vojske i mi radimo na tome, a što se tiče tima, ja moram da kažem da meni personalno i lično imponuje to što će vrhovni komandant posle ovih izbora biti Aleksandar Vučić, jer to je čovjek, osim što će biti predsednik, bit će na čelu vojske i mislim da je to najbolja moguća stvar za Srbiju. Evo, vi ste bili zajedno i sa predsednikom vlade u Rusiji i kada će stići tih 6 migova, to je ono što građane najviše interesuje u Srbiji? Očekujemo da predsednik Putin potpiše ukaz. Vidjet ćemo kako i na koji način i kako će da glasi taj ukaz. Dve su formulacije u optici. Jedna je da je to vojno-tehnička pomoć, druga je da je jednostavno poklon. Različita posla administracija prati jedan i drugi ukaz. Ukoliko je vojno-tehnička pomoć, to je dosta brže i nama jeste u interesu da to bude što brže, kako bi mi što prekrenuli u remont i modernizaciju i tih i ovih naših migova, a ili ako bude pomoć, bit će malo duže, ali će svakako učinit ćemo sve da ta administracija traje što kraće i da dođe u Srbiju. Evo, kažem modernizacija, šta podrazume u ovom slučaju modernizacija vojske i na čemu će se prvo raditi i koliko je bitna ta saradnja sa Rusijom za vas? Mi smo napravili plan, kažem, i godišnji, i trogodišnji, i petogodišnji, i desetogodišnji i vidimo kako i na koji način želimo da imamo našu vojsku. Želimo da imamo snage za brzo reagovanje koje će biti opremljene najmodernijim oružjem i oruđem. U tom smislu krenuli smo u modernizaciju opremanja prvih 1500 vojnika najsavremenijom opremom. Nju upravo sada završavamo, krećemo posle u drugu, 1500, naravno tu neće biti kraj, a predsednik vlade već pre 2-3 dana najavio da idemo i ka 5000, to će vjerojatno biti za sledeću godinu zadatak.
Kupujemo, odnosno imamo ove nove avione, ali kupujemo i neka druga oruđa i oružja, prvenstveno od domaćih proizvođača, oslanjajući se na domaću industriju. Želimo i ona da bude podsticaj, u krajnjem slučaju ona jeste i postoji zarad svoje vojske. Uvodimo Lazara, Noru, Miloša, bespilotni helikopter, Stršten, zatim ovu raketu 300 km, to je sve nešto što su neki novi projekti koji treba tek da zažive u Ministarstvu odbrane. Dolaze nam ovi avioni, modernizovat ćemo i te i ove naše avione. U nekom vrlo bliskom periodu imat ćemo i nov modern protivvazdušni sistem koji će treba da zaživi u Srbiji, neka nova artiljerijska oruđa i oružja, tako da Srbiju, kad je u pitanju vojska, očekuju jedan mnogo bolji dan. I modernizovani tenkovi, ali tako, ruska strana je predložila i tu donaciju? Pa, dobijamo 30 tenkova T-72 i BRDM-2 oklopna vozila, modernizovana i remontovana kao za njihovu vojsku. Znači, kao da su, ajde da kažem tako, kao da su novi. Mi ćemo videti kad budemo dobili to, oni su sad u toj fazi opremanje i modernizacije, kad ih budemo dobili, s obzirom da im imamo takve iste, ali nisu modernizovane i remontovane, da vidimo kako će to dobiti, postoji varijanta da i ove naše onda dovedemo na to stanje i da možda krenemo i u modernizaciju ovih naših i jednih i drugih vozila. A opored Rusije, Belorusija je zainteresovana isto za saradnju sa nama. Jeste, oni su, znači, pored toga što su bili voljni da nam doniraju neke stvari kao i Ruska federacija, oni žele da sarađuju sa nama i u namenskoj industriji. Vrlo su jaki kad su u pitanju raketni sistemi, vrlo su jaki u optoelektronici i vide sebe ovde da zajedno sa našim proizvodima napravimo možda neki zajednički i plasiramo ga na neko treće tržište. Oni vide priliku da iskoriste tu pogodnost koju nema veliki broj zemalja, a Srbija je jedna od retkih koja to ima, to je da može da srađuje sa istokom i sa zapadom, da izvozi u Evropsku uniju, u Rusiju i Evroazijsku zonu, ali i takođe i da ima takav pedigre i popularnost i želju i volju za saradnjom i u afričkim i azijskim zemljama. I tu oni vide mogućnost da ulažu, da imamo neka zajednička preduzeća, očekuje nas sad donošenje zakona novog o proizvodnji naoružanja i vojne opreme, koji će omogućiti to zajedničko ulaganje i zajedničke fabrike. Belorusi, Rusi, Kinezi, Amerikanci, Francuzi, Italijani, Velika Britanija, to su sve zemlje koje su do sada pokazale interesovanje da uđu u našu namensku industriju i da zajedno sa Srbijom proizvodimo neko novo naoružanje koje će biti naravno i za našu vojsku, ali i za treće tržište. Dakle, pomenuli ste saradnju sa istokom i zapadom, ne bude da samo pričamo da je vojno-tehnička saradnja moguća sa Rusijom, dakle tu i Amerika i od njih smo imali značajne donacije. Imali smo i mi ne radimo sve sa jednom tehnologijom. Ja to uvek ističem, radarske sisteme smo nabavljali od Amerikanaca, imamo donaciju Hamera, imamo puške, kupujemo na zapadu. Sad smo sklopili ugovor sa Airbusom, kupovinu 6 helikoptera za vojsku, 3 za MUP. A što znači taj razlog za nas kada govorimo Airbusu? Najsavremeniji helikopteri srednje klase H-145. Primera radi, samo da vam kažem da je američka vojska kupila 345 takvih helikoptera koji mogu da budu i transportni i borbeni. Mi hoćemo te helikoptere koriste naše specijalne jedinice, ali smo se dogovorili paralelno da se otvori i remontni servis za te helikoptere kod nas. To će pružiti pored zaposlenja, mogućnosti zarade i tako dalje, sigurnost jednu da ti helikopteri koje mi koristimo sutra možemo i da održavamo i da baziramo možda neku budućnost upravo na tim helikopterima. To je bilo u ranijem periodu sa Gazelom. Gazela sad na neki način pripada Airbusu jer se utopila ta firma u Airbus i Gazela je fenomenalan helikopter. Moma Stanović je obučen za remont tih helikoptera i eto, pokazalo se da u godinama iza Srbija ima najviše helikoptera koji dan danas lete upravo Gazela, jer smo imali remontni zavod. Želimo to da imamo s Airbusom, želimo to da imamo sa ruskim helikopterima mi i želimo da naši ljudi budu obučeni, da mogu da održavaju ono što... E sad, da li mi imamo kadra dovoljno, to sam htela da vas pitam, da li su vojni piloti ovdje? E pa eto, i tu smo otišli sad korak dalje, pre neki dan smo potpisali Ministarstvo odbrane sa Ministarstvom prosvete jedan ugovor o dualnom obrazovanju, želimo da ljudi koji studiraju, koji uče, da
svoje dualno obrazovanje stiču, odnosno praksu da stiču i u vojsci, odnosno u namenskoj industriji i vojsci. Vojno, momci i devojke koje studiraju vazduhoplovstvo moći će da svoju praksu stiču u Batajnici, u Momi Stanojeviću i verovatno svoju budućnost vide zapošljavanje tamo i eto tog nekog novog kadra koji će vrlo brzo da zameni ovaj, da kažem, kadar koji odlazi i da imamo budućnost. Ali takođe u mestima u Srbiji ljudi će moći kad se školuju da idu na praksu u namenskoj industriji i namenska industrija u njima će videti neku svoju budućnost. Da li tačno Srbija ima najkompletniju obuku pilota? Sad smo postali jedna od retkih zemalja koja ima bukvalno korak po korak obuku pilota koje možemo da obučavamo u različitim pravcima. Od onih, od vazduhoplovne akademije, zatim školskog trenažera, školskih aviona Lasta, gde onda posle idu na školski lovački avion Galeb, Super Galeb. Tu već se prva neka klasa odvaja i vidi šta ona hoće. Jedna ide na helikoptere, druga koja ide na manje zahtevnije avione, to su Orao, bombarderi, a ova koja je fizički najspremnija i koja želi da bude elitni deo, ona ide na MiG-29, ali pre toga će naravno malo voziti MiG-21, videti kako to sve funkcioniše, pokazati se da li stvarno mogu da upravljaju MiG-29 i onda kasnije sticati svoje iskustvo na MiG-29. Često se postavlja pitanje u javnosti zašto mi sad, ne znam, kupujemo naoružanje, zašto borbena vozila, da li se to priprema neki strašan scenarij, u stvari nije reč o tome, nego prosto pretpostavljam da samo u pitanju zaštite. Strateški Srbija je vojno neutralna i u toj svojoj vojnoj neutralnosti mora da obezbedi mir i stabilnost. Mi želimo da budemo mir i stabilnost, garant mira i stabilnosti u ovom delu Evrope. Mi želimo da budemo faktor koji, na koga može i Evropa i sve da se osloni, da bude garant svega toga, ali prvenstveno je nama najbitnija bezbednost naših građana. Da bi imali tu kompletnu bezbednost, da bi mogli da radimo sve ono što želi vlada, to je jednu jaku ekonomsku državu sa ljudima koji će biti zadovoljni, koji će biti materijalno situirani. Neophodna stvar jeste bezbednost. Postoji jedna, ja sam pročitao jedna misa, ne znam ko je napisao, ali koja kaže otprilike da bezbednost je kao vazduh. Kad ga ima, niko ne primećuje, a kad ga nema, svi vape za njim. Da ne bi Srbija vapila za tim, nego da onako to prolazi, da ne primećuje, jeste da imamo sve ovo što imamo i šta radimo sada. A da li bi trebalo da nas brine što zemlje u okruženju kupuju u veliko naoružanje? To je neki razlog za... To je dobro pitanje za njih. Srbija nema nikakav problem s tim. Srbija jeste garant, kao što sam rekao, stabilnosti i kao deo sutra Evropske unije moći će da štiti Evropsku uniju i sve te susedne zemlje. Kada govorimo o izvozu, šta je plan Srbije u ovom trenutku i da li je realan ovaj cilj što je premijer rekao da dostignemo milijardu kada reče o izvozu? Pa sigurno jeste dostižno. Srbija već sada sve na fabrike namenske industrije, uključujući u import SDPR, imaju ono što proizvode, imaju ugovoreno već 2 godine unapred. Što znači da nama trebaju samo veći kapaciteti da bi došli do toga. Mi imamo plan kako i na koji način uz pomoć vlade da investiramo i da povećamo proizvodnju i da na taj način probamo da dostignemo milijardu. Interesantno je da su i Kinezi raspoloženi da investiraju u Srbiji, da čak zajedno otvorite fabriku. Vrlo raspoloženi za neke naše proizvode, da zajednički učestvujemo, da zajednički prodajemo, ali takođe je vrlo zainteresovani da dovedu i svoje ljude, svoje projekte ovde i da takve projekte izrađujemo u Srbiji i onda plasiramo na treće tržište. A šta bi radili konkretno? Konkretno što se tiče našeg najinteresantnije je Nora. A što se tiče njihovih, to su artiljerijska oruđa, odnosno raketni sistemi 300 km. Ono što je meni bilo interesantno, ponosno sam podatak, da je vozilo Lazar, eto pomenuli ste ga, naišlo na ovako jako pozitivne kritike u američkoj štampi, što nije bio slučaj pre baš da se tako piše. Pozitivno. Pa, o ministarstvu odbrane i o tome šta radi. Pa ako hoćemo da budemo objektivni, onda takve stvari su normalne i mislim da više njih zaslužuje upravo takvu ocenu. Ali reći vam kako je nastao Lazar. Lazar je nastao kao vozilo koje je bilo potrebno vojsci Srbije. SDPR je dao, da kažem, upitnik vojsci šta želi, kako vozilo želi. Vojska je gledala sva vozila koja postoje na tržištu i neke karakteristike od njih napravila jedno najbolje moguće vozilo. I eto, Lazar je nastao kao skup
svih karakteristika najboljih od različitih nekih sličnih vozila i zato je dobio sve pohvale. Evo bi sada da pređemo malo i na drugi deo priče, a to je migrantska kriza i to je ono što je vrlo aktualno. Vi ste ovih dana i davali izjave u medijima i čak ste rekli da to je jedno vrlo osjetljivo pitanje Srbije u ovom trenutku i da li smo mi i dalje spremni da se tim nosimo dobro kao što je bilo i do sada, kako je premijer već vodio tu politiku jako dobro. Pa vratit ću osnovno pitanje da li je i zašto nama potrebna bezbednost i ovo ulaganje. To jedan od tih jeste i migrantska kriza. Indikator i faktor možda neke nestabilnosti jeste migrantska kriza i može da utiče na to. Srbija, eto, svojim ulaganjem, dobrim i domaćinskim rukovođenjem i vojske i policije smogla i napravila zajedničke snage koje mogu da odazovu se na sve izazove i pretnje koje eventualno mogu da se stave. Mi pratimo situaciju, naše bezbednosne službe to rade, dobijemo informacije svakodnevno, imamo planove za različite situacije, ali ono što je poruka narodu da ne treba da brine i da svakako vojska i policija bdi i čuva bezbednost. To je jako bitno. Čak i kancelarka Merkel izjavila da neće ostaviti Srbiju u prostom cedilu kada je reč o migrantima. Da li je Srbija spremna za eventualni novi talas migranata iz Turske, kako se najavljuje? Kažem, imamo različite scenarija, za sada nema nekih indikatora da će to da se desi, duboko verujemo da će Turska sa Evropskom unijom da postigne neki dogovor, ali ukoliko ga ne postigne, Srbija je spremna da bude odgovorna i da preuzme sve ono što bi trebalo kao da je deo Evropske unije, jer smatramo da, bez obzira što u ovom trenutku nismo, jednog dana ćemo biti i stalo nam je do bezbednosti i ponašat ćemo se kao da jesmo članovi. Ali dakle, što je jako bitno, opasnosti nema, dakle, po izbijanju nekih nemira kao što se često čeka. Mislim, u krajnjem slučaju, ti migranti ne žele da ostanu u Srbiji. 99,9% njih žele da samo prođe i da ode dalje. Ali opet kažem, Srbija, bez obzira na to, ponaša se kao da je član Evropske unije, najodgovornije, želeći mir i stabilnost prvenstveno svojim građanima, ali i Evropi. Evo, saradnja naše vojske je jako dobra i sa KFOR-om na Kosovu i Metohiji i generalštab često ima sastanke već tamo. Jeste. Pa KFOR je garant sigurnosti u našoj autonomnoj pokrajini Kosovu i Metohiji. Srpski narod vidi u njima neku sigurnost i zarad toga mi imamo kontakte s njima. Saradnja je odlična, način generalštaba se često vidi sa komandantom KFOR-a dole, razmenjuju informacije, razmatraju situaciju i moram da kažem da je to uvek, kad god se završi taj sastanak, rezultati tog sastanka su vrlo pozitivni. Evo, kao što smo i rekli, znači sa nama žele svi u trenutku da sarađuju, dakle i istok i zapad, i sad se prosto nameće pitanje tih mirovnih misija i koliko naših, koliko pripadnika vojske Srbije trenutno učestvuje u međunarodnim misijama. Nas žele i u mirovnim misijama, imamo interesovanje da u nekim mirovnim misijama već sada učestvujemo sa nekim zemljama u pripremi, pa eventualno ako se desi da idemo zajednički. Srpski vojnik je svugde cenjen. Trenutno smo u 10 mirovnih misija. Otprilike godišnje 700 njih prođe kroz mirovne misije. Rotacija je negde 328 na svakih 6 meseci, ali se dese i negde češće, pa otprilike 600-700 njih za godinu dana prođe mirovnu misiju. Kaže, mi se spremamo i za neke buduće. Postoji interesovanje i Poljaka, i Slovaka, i Rusa, i Amerikanaca da učestvujemo zajednički i da eventualno u nekim budućim mirovnim misijama, nažalost, njih će uvek biti, Srbija zajedno sa tim zemljama učestvuje. Konkretno, imat ćemo sledeće neke vojne vežbe u Rusiji, to je upravo ta priprema za neku buduću mirovnu misiju, a imat ćemo i u decembru u Angoli zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama, isto priprema za eventualno neku buduću mirovnu misiju. S jednim američkim državom imamo i vežbu inženjerijskih četa, tako da i tu će biti u mogućnosti Srbije u nekoj budućoj mirovnoj misiji kao inženjerijska četa da učestvuje. Ali vojska će dalje biti profesionalna, tako nema vraćanja vojnog roka, je li to konačan stav? Pa nema konačnog stava, vojska je živ organizam koji funkcioniše i koji se prilagođava situaciji. Trenutno, kao što i predsednik vlade rekao, mi ne razmatramo drugu mogućnost jer sve pokazatelji pokazuju da profesionalna vojska može da se odupre svim izazovima i pretnjama, eventualnim koji mogu biti po Srbiju u ovom trenutku. Imamo nova strategijska dokumenta i ljude koji su stručni za to, koji će
da analiziraju i kažu šta je to što Srbija očekuje u nekom budućem periodu, ali svakako i ako se vraća vojni rok, njega je vrlo teško vratiti odjedno. Prvo, potrebno su velika materijalna sredstva, potrebno je vremena za to i imamo jednu stvar koja postoji, a to je da u našem ustavu postoji prigovor savesti, koje je vrlo otežavajući jer u posljednjem vojnom roku koji je bio redovnom, 52% njih je izrazilo prigovor savesti, faktički imate ljude koji dođu u vojsku, a ne obučavaju se za ono šta, šta su došli, za korišćenje oružja i faktički su vam na trošku. Mi u ovom trenutku ne bih znali šta bi radili sa 52% ljudi. Bili bi samo veliki trošak za državu. Kada imamo ovih 48% koji bi bili, profesionalna vojska je sasvim dovoljna u ovom trenutku da odgovori, tako da nemamo potrebe za tim. A pošto vam polako mora privodimo emisiju kraju, moram da vas pitam, ovo vi ste funkcioner Srpske napredne stranke i predsednik političkog saveta za ravnopravnost polova Vlade Republike Srbije i često ste u kontaktu i sa Unijom žena koordinirate i možete nešto vam kažete prosto više o tome. Malo je i čudo, ministar odbrane i Unija žena, pa prosto samo ta pa, analogija da se nađe tu. Pretpostavljam da je politički savjet nešto što vas prosto spaja. 2012. godine kad je Aleksandar Vučić postao ministar odbrane, jedna od stvari koje on trebao da odluči jeste da postavi čovjeka na čelu političkog savjeta. To je nekako po funkciji pripadalo uvek ministarstvu odbrane. Ja tada kao državni sekretar dobio sam tu čast da budem predsjednik političkog savjeta i ostao sam danas do danas i kao ministar odbrane na tom čelu. Treba naravno sada i neki novi nacionalni akcijni plan da bude gotov da ga vlada usvoji. Treba neka novo rukovodstvo političkog savjeta da bude izabrano, da će biti ponovo, ne znam. Ali svakako paralelno s tim ja koordinišem Unijama žena u Srpskoj naprednoj stranci. Dosta toga radimo, dosta toga paralelno ima sličnosti i dosta mi olakšava jer radim sa ženama na lokalu, znam šta su problemi, potrebe i tako dalje i to pokušavam s druge strane da implementiram na ono što treba vlada, odnosno država da uradi da bi poboljšala položaj žena u državi. Mislim da smo dosta toga uradili, krenuli smo od nečega, došli smo do nečega, ali rezultati za nas govore i onako kako nas drugi ocenjuju jeste da smo napredovali nekih 100 mesta. Očekujem da posle ovog novog nacionalnog akcionog plana, ukoliko ga vlada usvoji, i 70% ostvarenja tog plana će Srbiju dovesti među prvih 5 zemalja u svetu, a to je nama svima cilj. A na što se odnosi konkretno akcioni plan? Pa, novi nacionalni akcijni plan je rađen tako što smo, za razliku od prošlog kog je radila država, odnosno ljudi koji su bili u političkom savetu i pravili ga po meri, onako kako oni vide probleme, kako unaprediti položaj žena, kako žene u postkonfliktnom periodu da se prilagode i tako dalje i tako dalje. Mi smo sada probali da uradimo to na, da kažem, najbolji mogući način, da krenemo od lokala. Da žene na lokalu kažu nama u vladi i u državi šta je to što mi moramo sve da promenimo da bi položaj žene u Srbiji bio najbolji mogući. Da bi bila ravnopravnost polova, da ne bi bilo razlike i da bi sve funkcionisalo kako treba. Mi smo imali neke mere koje smo uradili u Ministarstvu odbrane kao ministarstvu koje treba da bude primer drugima i mislim da smo u dobrom pravcu išli jer evo pokazuje sada da žene prepoznaju to da žena imamo, kad je u pitanju ministarstvo odbrane bez vojske, 52%, sve više žena imamo i žena sve više i više dolazi u ministarstvo, evo sad u vojnoj gimnaziji imamo 52% žena u odnosu na muškaraca koje apliciraju. Žene su, kad je u pitanju položaj u vojsci, relativno skoro počele na vojnoj akademiji. Kad kažem relativno skoro, te generacije su sada te došle do poručnika. Mi očekujemo u nekom budućem periodu kako ih ima i generacije izlaze, da stasaju kao kapetani, majori, potpukovnici, pukovnici i generali. Tako da će biti sve više i više žena. Ovaj drugi segment Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, koji se zove Ministarstvo bez generalštava i vojske, ima 51% žena. Na rukovodećim pozicijama koliko ih ima? Ukupno tamo. Pa, znate kako, teško mogu sada da vam kažem, ali ima ih, to je bitno. Ima ih dosta. Znači, ja već dam u svoje glavi koje su žene s kojima ja radim, koje su postavljene na tim mestima, ali svakako nećemo gledati da postavljamo žene zato što je žena, niti muškarca zato što je muškarac, nego ćemo gledati da imamo kriterijume i da najbolji rade svoj posao. Pa ako je to 100% žena,
bit će 100% žene. Pa to je negdje premijer rekao gostujući ustanovi Šumice pre par dana da je jako bitno žene uključiti u društveni, a zašto ne i politički život i prosto koliko je to realno i koliko se za ovih 5 godina od kada je Srpska napredna stranka postala na vlasti ovo je uradilo po tom pitanju i gde je sad Srbija kada je reč uopšte o rodnoj ravnopravnosti? Pa on je napravio tu prekretnicu i dao stimulans svima nama i prepoznao u stvari manjak ženske inicijative i manjak rodne ravnopravnosti koja je trebala da postoji u Srbiji. Počeli smo da radimo tome paralelno i kao stranka, osnivajući Unije žena, ali u državi počeći ozbiljno se bavimo rodnom ravnopravnošću. I mislim da, znate kako teško je krenuti od nule, krenuti od nečega kome nešto ranije pre 2012. godine služilo samo kao to da se pohvali da jeste i da ima vizit kartu. Ali je konkretno trebalo nešto... Pa dobro, ali trebalo nešto odraditi. Mislim da mi to danas radimo i to pokazujemo na delu i pokazujemo ličnim primjerom. I kao stranka, i kao pojedinci, i kao vlada. I predsjednik vlade, kao predsjednik vlade. I ja uvek kažem da mi ćemo u državi doživjeti, da kažem, taj pravi nivo rodne ravnopravnosti onog trenutka kad budemo prestali da pričamo o tome. Kada to nešto postane sasvim normalno, kad najbolji ljudi rade najbolje poslove, a mi počnemo nekim drugim problemima da se bavimo. Naravno, pravo se često pogrešno shvata, da će se složiti sa mnom da je to neka vrsta diskriminacije muškaraca, u stvari ne radi se o tome, to nije davanje primata ženama, nego prosto, naravno, pravo se baš znači to što jeste. Ne znam, nikad nisam imao takvu definiciju u svom mozgu, pa tako da mi je prosto nemoguće. Pa to je onda dobro. I ono što sam tražila da vas pitam, nulta tolerancija prema nasilnicima, će biti to je jedan od glavnih ciljeva i nešto čime se vi bavite od 1. juna, tako će biti i zakonom rešeno to pitanje? Jeste, evo sad da vam kažem, viđenje i moje, ali mislim da i većina se s time slaže. Kad je u pitanju nasilje, generalno, zakon, mere koje sad radimo jesu prevencije na neki način da smanjimo. Uzrok i posledicu moramo da nađemo, a to je društvo, kultura i obrazovanje. I mi moramo sada već da počnemo, a to je i predsjednik vlade rekao, da se ozbiljnije kao država bavimo i obrazovanjem i kulturom. Da neke nove generacije koje sada stasaju tako odrastaju, normalne, vaspitane, obrazovane, koje znaju to i koje shvataju da nasilje nije rešenje ničega. I kad budemo imali takve generacije u jednom trenutku, ovi zakoni nam neće biti ni potrebni. I u tom nekom smislu mi moramo kao država ozbiljno da radimo. Predsjednik vlade želi da to jedan od akcenata bude u budući i ozbiljno ćemo da radimo. Znači problem se rešava od škole, tako? Od detinjstva. Od detinjstva, od porodice, od vrtića. Znači to je prvi put kada čovek ima svest, on treba da počne da razmišlja normalno, da bude vaspitan, obrazovan, da stiče kulturu, tradiciju svog naroda i da odrasta u jednoj normalnosti, u jednoj normalnoj državi i da shvati da nasilje nije rešenje ničega. A kad razgovarate sa ženama, to obilazeći Srbiju, na šta se najviše žale i šta je ono što one prosto traže da se? Pa, ako bih mogao da izvučem jednu stvar, možda bih rekao ekonomsko osnaživanje žena. Znači, njihova samostalnost i mogućnost da budu samostalne i da probaju u tom smislu da budu ravnopravne i da probaju da nešto naprave sa sobom, a da ne zavisi od drugoga. I imamo nekih žena koje su dobri primjeri svega toga i mislim da njih treba da izvučemo u društvu da budu dobri primjeri drugim ženama, da pokažu da to može. I mi kao društvo sa svim ovim merama koje smo sada pričali, u stvari ćemo pokazati da je to normalno i da podstičemo te žene da upravo to rade. Eto, ženama će biti lagodno i vraćen ugled, a ono što se vas pitam za kraj, da li će i Vojska Srbije prosto vratiti svoj ugled, eto, prosto da rezimiramo celu priču za početka. Pa mislim da smo mi već vratili ugled. Da li će sasvim vratiti ugled? Pa ja bih volao, znate kako, kad gledam ankete koje mi kažu sad u ovom trenutku da je Vojska naravno uvek smo mi na prvo mesto, ali da smo na 70%, rezultat bez 100% je čist gubitak. Hvala puno što ste bili gost Stare Pazove i emisije Komentar. Vidimo se. Hvala. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom i ovog petka. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.